Tombolaši, doneli smo fenomenalnu nagradu 1000 kapri sladoleda i zamrzivač našem borazanu Veljku, koji je osvojio ovo prošle nedelje na Tomboli. Veljko, zašto si izabrao 1000 kapri sladoleda i zamrzivač umesto puta u Maroku 10 dana i 100.000 dinara struju? Meni se čini da neka ekipa ovde tvoja iz firme je uticala na ovo. Jeste uticala, zato što je generalno to je ekipa iz firme i oni su generalno alkoholičari kao i ja. I onda za sladoled samo ćemo brzo da ga pojedemo kako bi investirali to u pivo. Ekipa je uzela ostale zamrzivač za pivo. Što je okej. A za sledeću Tombolu, Veljko, da li dolaziš da osvojiš možda još nagrada? Kako ne, od sad učestvujem uvek. Tako da. Neka se srećamo sa 1000 kapi sladoleda, to bolaše vidimo se. Hvala, cijet, neku učestvuju to. Pa se vidimo šta je bolje.